proizvodi. Svake godine Forever izbaci neki novi proizvod. To znate svi, jel tačno? Jeste tu? Dobro. Hajde se igramo dečeg pozorišta. Aloe Vera kompanija. I zaista, ovaj slogan se meni lično jako sviđa. Verujem i vama. Međutim, da mi krenemo od prvog proizvoda, krema za sunčenje. Znam da ste svi bili oduševljeni prethodnom kremom za sunčenje, je li tačno? I ona je bila neprevaziđena, je li tačno? Ova je još bolja. Verovali ili ne, još je bolja. Zašto? Ne razlikuje se ona toliko puno od prethodne kreme. Znači, SPF zaštita 30 protiv štetnog UVA i UVB zračenja. Međutim, sada je stavljen prirodni cink oksid, a taj cink oksid je ono belo što sprečava štetne delove sunca da dođu do kože. I znate, tu postoji jedna tajna. Ovu kremu, ako hoćete da mažete, nikad je nemojte staviti mnogo, već malu količinu i dobro protrljati na suvu kožu. Naravno, aloja, vitamine umiruju. Aloe vera i vitamine umiruju kožu. Jer znate, jako je dobro, sunce isušuje kožu, voda isušuje kožu i onda kada na to dodate sastojke koje vlaže kožu, apsolutno ne postoji problem. I ono što je najbitnije, otporna je u vodi čitavih 80 minuta. Jer znate kada se najčešće izgori? Dok se pliva. E sad, da biste zaista zablistali, nije mi uspelo ovo, da ovo ne veze, koristite ovu kremu svako leto. Biće vam fenomenalno. Korisnici koji su je probali, svi uporno, kao ja, ona stara bila, ne, verujte mi, ovo je bolje, samo se treba navići na nju. Novi proizvod. Fenomenalan proizvod. Forever Super Greens. Koga je probao? Samo. Sad ćemo vidjeti šta ćete reći kad završim s ovim. Vidite, Forever Super Greens je isto u kesicama, kao što je Jarđi. Rastvara se u vodi, kiselom mleku, šejku, bilo kom napitku. Ali on je savršena mešavina 20 vrsta voća, povrća, super hrane za naš organizam i aloe. Znači, neverovatna kombinacija koja pomaže našem telu da da maksimum, da ima energije, da ima bolji imunitet, da bolje funkcioniše, da bude na svom vrhuncu. Pod jedan, povrće u njemu, kelj, ja ne znam ko može da obožava kelj. Svaka ti čast. Kelj sam jeo jednom u životu. Ali znate, za kelj kažu da je povrće koje je najbolje za naš organizam. I sad pogledajte, kelj, brokoli i španać. Ok, španać, ajde, dobro, mornar, popaj, snagu, to smo naučili. A brokoli, ljudi moji, otužni ukus, nikakav. Ajde, ajde, iskreno, jel možete vašu decu da naterate da jedu kelj i brokoli? Malo sutra. Verujte mi, to povrće vraća baznu sredinu u našem organizmu, što je od esencijalne važnosti za normalno funkcionisanje ljudskog tela. Sa druge strane, goji bobice. Znate šta su goji bobice? Licijum. Licijum barbarum je ime, znači naš licijum. Goji bobice koji su savršen antioksidans, koje pomažu da se ojača imunitet. Sa druge strane, pogledajte varijantu, zeleni čaj kelj, opet kelj. Kelj je sa zelenim čajem dobar pokretač metabolizma, zapravo da normalizuje i da metabolizam u našem telu funkcioniše savršeno. Ječmena trava koja pomaže u održavanju nivoa holesterola. I aloe vera, znate, vrlo dobro zašto je dobra. I sad pazite, nama savjetuju i kažu, znate, treba jesti 5 obroka voća i povrća dnevno, jel? Ajde, iskreno, ko to poštuje? Ako kažemo picu svaki dan?
Znači, varijanta ovoga je da se bez nereda u kuhinji, bez ikakvih problema, unese fenomenalna količina super hrane koju inače ne stižemo da jedemo i koja će pomoći da telo funkcioniše savršeno. Međutim, Forever Super Greens je odličan dodatak i za ljude koji idu redovno u teretanu i za sportiste. Spirulina, koja je mikroalga, i par njih koji su mi rekli kao, ja sam pio spirulinu, to je super, ali to je jako gadno. Niste, kad probate Forever Greens, ukus je jako čak prijatan, mada se osjeti opet kelj, ali je prijatan ukus i može da se popije u maloj količini vode i da se zalije sa puno vode. Ali spirulina podržava mišićnu snagu i izdržljivost, ne samo za teretanu, a da se mi razumemo, ne samo za teretanu. Da li nama treba mišićna snaga i izdržljivost svaki dan? A molim, lepo, treba nositi proizvod. Seme grožđa nije ništa novo, bilo je već u nekim proizvodima, ali seme grožđa ima jako lepe antioksidanse koje čuva krvne sudove i naravno magnezijum koji je jako značajan za oporavak mišića. Sad pogledajte ovaj Super Greens. Pogledajte Super Greens koji zapravo dopunjuje praznine u ishrani na veoma jednostavan način. Nema efekta kao kad se pijarči pa se osjeti odjedan put snaga. Ali efekat dolazi vremenom. Zato što sa ovim proizvodom dobijemo neverovatnu blagodet za naš organizam. Od bazne sredine, preko energije, preko boljeg imuniteta, preko svega. E sad me interesuje ko će piti Forever Super Greens. Nisu svi digli ruku. Ajmo ponovo. Idemo na sljedeći proizvod koji vrlo uskoro stiže, a koji se tiče jedne, neću da kažem fenomena, ali se tiče nečega što mi generalno radimo svaki dan. Ko je odrastao u periodu bez mobilnih telefona, samo sa televizorom povremeno, zna i osjeti koja je to razlika danas. Meni je jako teško kada vidim da veliki broj dece danas nosi naočare sa veoma teškim dioptrijama. Problem je u ishrani, jer mi ne možemo uneti dovoljno ishrane da nas zaštiti od plave svetlosti koja dolazi sa svakog LCD televizora, koja dolazi sa svakog ekrana kompjutera, koja dolazi sa mobilnog telefona, tableta i uvek smo okruženi njome. I deca danas šta rade? Bulji u ekran. Jako su mi dobri oni fazoni kada sada mama mora da istera dete napolje, jel? A ranije su morali da ih teraju u kuću. Veliki je problem. I mi smo imali proizvod Vision za oči. Međutim, dolazi novi proizvod. iVision. iVision je posebno nadograđen Vision koji služi za zaštitu oka u potpunosti. Ne samo ljudi koji su već počeli da gube vid. Ne gledajte mene, ja naočare nosim jer su mi rekli da tako izgledam pametnije. Ali suština je u tome, mi možemo da čuvamo dobar vid. Ok, izgledam pametnije, ali nisam menio dioptriju 15 godina. Čak mi se smanjila. Suština jeste u tome da sad i deci jako treba ovaj dodatak ishrane. Jako da bi zaštitili i sačuvali svoje oči. I u starom Visionu je bio ekstrakt borovke. Često se u pisanjima menja sa borovnicom, ali nije, ovo je borovka. Borovka ima antioksidanse koji su neophodni za normalno zdravlje oka, ali isto tako i za normalnu vaskularizaciju, za normalan krvotok u oku. Također, ovdje je beta-karotin iz šargarepe, a znate da je beta-karotin zapravo prirodni vitamin A koji je neophodan za zdravlje očiju. Je li tačno? Zašto Zeka dobro vidi? Jel jede šargarepu? To smo svi naučili. Cink pomaže da se taj vitamin A bolje iskoristi. Ima tu unutra i riblji želatin i još nešto je dodato. I svega tu i svačega ima. Međutim, ono što je jako bitno, to su karotenoidi koji su bitni za zdravlje makule. Makula je tačka u oku koja je na samom kraju oka gde se prelama svetlost i koja nam daje sliku. Najvažniji deo oka koji prima svetlosni signal. Zdravlje makule je, za zdravlje tog žutotke tela je neophodno da ima luteine, te zapravo karotenoide. Većina proizvoda ima samo taj lutein.
Međutim, kod nas su sva tri koja znatno ojačavaju efekat proizvoda. Taj RR zeaksantin, mezo zeaksantin, uopšte nije... Oni su sada spakovani u posebno formulisanu kombinaciju koja se zove Lutemax R 2020. I to je tajna novog Eye Visiona, koji pomaže da se lakše, brže i bolje filtrira štetna plava svetlost koja dolazi iz svih tih aparata koji ste uperili u mene i koja štiti našu mrežnjaču, znači prednji deo oka, unutrašnjost oka, samu retinu, znate kad otpada ablacija retin, štiti kompletno oko od štetnog efekta plave svetlosti, ali takođe od zračenja i ultravioletnog i ostalog. Čuva dobar vid i ono što je recimo zanimljivo, ubrzava vreme oporavka od ocijaja. Misli se na ocijaj i od ekrana i od sunca i od svega ostalog. Podržava brzinu vizuelne obrade. Jer znate šta to znači? Oko prima svetlosni signal. Taj svetlosni signal se pretvara u nervni impuls, dolazi do mozga gde se dobija slika. Znači, ubrzava čak i dobijanje te slike preko oka do mozga i pomaže u obnavljanju tog makularnog pigmenta, što sam objasnio, te žute tačke koja prima svetlost, koja nam daje sliku u boji, koja nam daje zapravo sliku koju imamo. Jer suština Eye Visiona jeste u tome da može da popravi možda malo vid, ali mora da ga sačuva. Zato kažem, studenti, svi oni koji ceo dan gledaju u ekrane, objasnite im koliko je bitno da ga piju. Da li ste razumeli koliko će ovo biti dobar proizvod? Jeste? Odlično. Volite nove aloje? Pričao sam prošli put o tome zašto su toliko dobre, zašto su toliko fenomenalne, koliko su čistije, koliko nema više ni šećera u njima. I na sve to stiže ona fenomenalna varijanta koja je mene oduševila, alojica za poneti. Mislim da smo se svi oduševili ovim. Ja pravo da vam kažem, ne pamtim kad sam zadnji put uzeo veliku flašu, uvek uzimam te male. Lakše mi je zaponeti, lakše mi je sa sobom, lakše je odneti bilo gde kad ste na putu. Jel tačno? Ali sam imao jedan problem. Volim da pijem pić. Ne znam zašto jedan put volim da pijem pić. No. I sada su došli pod jedan beri u malom pakovanju i pić u malom pakovanju. Zar postoji nešto fenomenalnije od toga da možemo uvek, u svakom kafiću, uvek na svakom mestu gde se nalazimo, da popijemo naš omiljeni napitak. Je li tačno? Odlično. Dragi moji, ovo je toliko o novim proizvodima. Kratko i jasno. Super Greens, krenite da koristite, počnite da preporučujete svim ljudima kojima treba više energije, kojima treba vratiti organizam u baznu sredinu, preporučujte svima koji imaju bilo koji problem sa metabolizmom. Odlična je stvar. I jedva čekam da se pojavi Eye Vision, jer mislim da će puno pomoći velikom broju ljudi u Srbiji. Hvala vam puno.